U 22.50 se čuo prasak. Veliko nevreme koje je zahvatilo Sloveniju, Hrvatsku i BiH umelo je bilo fatalno za ministra spoljnih poslova Srbije Ivicu Dačića. Dačić je letao avionom Falcon u Bled kada je iznad Ljubljane grom udario u letelicu oko 22 časa i 50 minuta. Udar munje izazvao veliku paniku, ali na sreću u ovom incidentu nije bilo težih posledica pošto je pilot sleteo na najbliži aerodrom u Sloveniji. Dačić je nastavio put Bleda gde učestvuje na strateškom forumu. Čula se manja eksplozija, video se bljesak, ali ne može nam niko ništa, poručuje Dačić. U nevremenu koje je zahvatilo zapadni deo Balkanskog poluostrava za samo 2 sata je zabeleženo oko 20.000 gromova, a jedan je udario avion kojem se Dačić vozio. Podsjetimo, ovo nije prvi put da ministar doživi neprijatnost. Krajem maja na nebu iznad Grčke je pokvario se isti avion u kome se takođe nalazio Dačić i morao je hitno da sleti u Atinu i to u roku od 15 minuta.